Đuroš, zadnjih nekoliko godina poslujem u razvoju igara pod imenom Fatpak Studio. Naredne nedelje se spremam da izbacim svoju prvu igru koja je bila u razvoju posle nekoliko godina, za koju imam izdavača, i večer ćemo pričati na temu šta su izdavači i zašto su vam neophodni. Prošle godine sam imao Indiegogo kampanju za svoju igru koja, nažalost, nije slavno prošla. Bilo su im potrebno sredstva da je dovršim. I ne bih najverovatnije ni tražio izdavača da mi Indiegogo kampanja prošla kako treba, što bi bila velika greška, jer sam u zadnjih godinu i po dana uvideo koliko su izdavači zapravo danas potrebni ukoliko želite da budete dobri u poslu kojim se bavite, razvojem igara, i ukoliko želite da to bude profitabilno. Izdavači su pre svega ogromna ušteda vremena, pogotovo ako radite na igrama kao jedan čovek. Jednostavno, nećete biti u mogućnosti da sve što se tiče razvoja i izdavanja igre odredite sami na najbolji mogući način. Da počnemo prvo od onoga zašto sam ja zapravo tražio izdavača, a to je finansiranje. Bio mi je neophodan izvestan novac da igru privedem kraju i znao sam da izdavači između ostalog služe da vide nešto što im se sviđa i onda razvojnim timovima finansijski pomognu da završi svoju igru, naravno. Kao što većina vas zna, troškovi razvoja jedne igre mogu da budu izuzetno veliki. U zavisnosti od toga šta radite, da li ste solo igrač ili imate u timu nekoliko ljudi, verovatno će nam trebati dodatna sredstva za grafiku, ukoliko ste programer, za zvuk, ukoliko ne znate da radite sa zvukom. Trebaće vam sredstva za muziku, ukoliko ne umete da pravite muziku. Trebaće vam ogromna sredstva za marketing, ukoliko želite da to uradite na najbolji mogući način, jer u današnje vreme izlazi mnogo igara i jako je teško biti primećen u moru koje se bukvalno svakodnevno izdaje. Mislim da samo na Steamu izađe oko 30 igara dnevno, tako da vam uspeh nije zagarantovan čak i ako imate hit. Jednostavno ga niko neće videti. Ne samo da vam izdavač može pokriti troškove ljudi koje ste angažovali da rade na vizualnom ili zvučnom ili programerskom aspektu vaše igre, već vam mogu pomoći da pronađete ljude koji će uraditi ono što vašoj igri nedostaje. Marketing je možda najbitnija stvar koja će vam trebati od izdavača. Mnogi misle da je to nebitno, da mogu sami da reklamiraju svoju igru putem socijalnih medija, da će neko to videti i odmah potrčati da kupi, ali zaboravljaju na činjenicu da je današnje tržište prepaljeno video igrama i jednostavno je neophodan izdavač da bi se probili kroz toliku buku. Dosta velikih razvojnih timova danas za svoje igre ima veći budžet za marketing nego za sam razvoj igre. Izdavači imaju već uhodane veze i iskustva kako je najbolje progurati neki proizvod, u ovom slučaju u vašu igru, i svodi se na mnogobrojne kontakte među youtuberima, streamerima, novinarima i tako dalje. Ono oko čega izdavači takođe nude pomoć je lokalizacija, koja je neophodna ukoliko igru želite da plasirate na što veći broj tržišta širom sveta. Naravno, lokalizaciju možete obaviti i sami, ali je bolje dati izdavaču da se pozabavi time, jer je neophodno samo da im dostavite tekst koji će se pojaviti u igri u određenom formatu i oni će to vama poslati nazad za upotrebu u određenom formatu. Ako ćete sami to da radite,
verovatno ćete morati da angažujete jednu, možda i više firmi u zavisnosti od broja jezika na koji želite da svoju igru prevedete. Jedni će tražiti fajlove u jednom formatu, drugi će tražiti fajlove u drugom formatu, treći u nekom trećem, izgubit ćete previše vremena. Izdavač tu služi kao posrednik koji verovatno već ima svoje uhodane prevodioce i odradit će vam taj posao na najbrži i najbolji mogući način. Lokalizacija je takođe bitna zbog prisustva na kineskom tržištu. Kina danas ima stanovnika koliko Severna, Južna Amerika i Evropa zajedno. To je ogroman potencijal i ogromno igračko tržište, a ponovno što sam video, Kinezi jednostavno vole da njihove igre budu prevedene na kineski, ne igraju igre na engleskom jeziku. Kada je u pitanju kinesko tržište, na njega jednostavno ne možete bez izdavača. Čak i neki izdavači koji posluju na tržištu van Kine moraju da traže podizdavački ugovor od kineskih izdavačkih kuća da bi igre mogle da plasiraju na kinesko tržište. Možete pročitati sve o tome na internetu, postoji tu brojni niz komplikacija, morate imati otvorenu firmu u Kini, vaša igra mora da prođe izvesne cenzure, ne smije da se pojavlju krv, lobanje, asocijacije na kocku i tako dalje. I naravno, igra mora da prođe review tamo nekom njihovom odboru koji će da proceni da li ta igra može da ide zapravo na kinesko tržište ili ne. Ako promoviše neke antikineske ideje i slično, sve to mora da prođe i izdavač je tu da završi taj proces koji vi sami nikako ne biste mogli da završite. Pošto je izdavač pravno lice, to podrazumeva da ćete imati i neku pravnu sigurnost kada budete izdali svoju igru. A to je donekle zaštita od piraterije i ono što je bitnije je zaštita od krađe same igre. Danas nije teško dekompilirati bilo koju igru, skinovati je i izbaciti je kao sopstvenu igru ili nekad čak i blatantno kopirati kompletnu igru ukoliko nije popularna i lansirati je kao svoju. Mislim da se to događalo čak nekim firmama i tu je nemoguće dokazati da je ta igra zapravo vaša. Pošto vaša igra u pravnom smislu na određeni period praktično postaje vlasništvo izdavača, budite sigurni da će izdavačka kuća u slučaju bilo kakvih pravnih problema izuzetno gledati da istera pravdu, što je za vas kao najčešće fizičko lice koje izdajete igru praktično nemoguće. Našu zemlju su 90-ih zaobišle konzole i čini mi se da možda ljudi koji danas razvijaju igre u ovoj zemlji zaboravljaju da su konzole izuzetno popularne u svetu i da je neophodno svaku igru koju radite izbaciti i na konzole ukoliko ste u mogućnosti. Tržište igara na PC-u je već prilično pretrpano i zasićeno i tu igre više nemaju toliko prođu, osim ako vam se ne posreći ili ako ne radite u nekom velikom razvojnom timu gde vam je uspeh za garantovanje, jer je Steam u poslednje 2-3 godine svoj fokus preokrenuo na velike izdavače umesto na male indie razvojne timove. Ič neću ni da spominjem, on je praktično nepostojeći, Game Jolt i neke druge platforme. Nameće se neophodnost izdavanja igre na konzolama, koje su još uvek, kao što bi sami izdavači rekli, cash cow. Čak više ni Nintendo Switch nije toliko popularan za izdavače i tu je tržište prilično zasićeno. Nintendo je prilično digao barijere za ulaz na to tržište, a ono gde i dalje može lepo da se zaradi su Sony i Xbox konzole. Ali na Xboxu i na Sonyu ne možete izdati igru ako nemate izdavača. Prvo, praktično je nemoguće doći do SDK kita, znači razvojne konzole, gde možete da testirate svoju igru.
bilo da je u pitanju Xbox, o Sony-u tek da ne pričam. Čak vam je i za Switch potrebno da poručite SDK iz Japana koji košta neki 400-500 dolara. Ovde morate platiti carinu. Pitanje je da li ćete moći samostalno da dobijete pristup developer portalu kod Nintendo. Vezano za konzole, izdavač vam takođe može pomoći u na Steam pustiti zakrpu kad god poželite. Situacija je malo drugačija na konzolama. Naime, sertifikacija igre se svaki put plaća. Kada izdajete igru za PC, to će najčešće ići preko Steama i tu nikakva sertifikacija, osim nekog osnovnog review procesa kroz koji će vaša igra proći, videli ste da li ono uopšte funkcioniše i imali neke stvari koje ne bi trebali da se pojave u jednoj igri. Na konzolama je stvar prilično drugačija, igra mora da prođe sertifikaciju i ta sertifikacija nije jeftina i nemate pravo više od nekoliko puta da pustite igru na sertifikaciju. Izdavač će vam izuzetno pomoći da vašu igru pripremite za sertifikacioni proces, jer svaki pokušaj sertifikacije njih košta. A na kraju krajeva, koliko sam čuo, ne možete baš nikoliko god puta želite da šaljete igru na sertifikaciju, posle nekoliko puta, kad budete odbijeni, bit ćete konačno odbijeni. Tako da će se izdavač potruditi da to sve prođe kako treba. Verovatno znate zašto je potrebna sertifikacija za konzole. Sve mora da se proveri da li radi kako treba, da li je koristički interfejs prilagođen, ne sme biti nikakvih bugova, pucanja. Videli ste kako je Cyberpunk prošao, skinut je sa Play Store-a. Dakle, sve mora da radi manje više savršeno. Čak i ako se posle izdavanja nađe neki bug, za zakrpu ćete opet morati da prolazite kroz proces sertifikacije. Izdavači takođe znaju koliko otprilike sertifikacioni procesi za igru koja treba da izađe na konzoli otprilike traju i oni će se potruditi da to usklade tako da vaša igra izađe na što više platformi u isto vreme. Generalno svi oni gađaju da kada se igra pusti na Switchu, isto vreme bude izdata i na Sony i na Xboxu zbog boljeg marketinškog učinka. Vezano za samu sertifikaciju je svakako i kontrola kvaliteta kroz koju će vaša igra proći kod izdavača, jer je nemoguće da sami testirate igru na više konfiguracija, više različitih joypada, tastatura, različitih ekrana, rezolucija, odnosa stranice ekrana i tako dalje. Izdavač je tu da većinu tih stvari uradi umesto vas, kako bi bio ubeđen da će vaša igra biti kompatibilna sa što većim brojem uređaja. Ukoliko vam se posreći, pa vaša igra postane dovoljno popularna da može da doživi fizičko izdanje, izdavač je tu da se pobrine za fizičku distribuciju igre, za proizvodnju i za plasman na sva tržišta na koja planira da plasira vašu igru, što vi sami svakako ne biste mogli. Izdavaštvo je posao kao i svaki drugi, naravno kao i u svakom poslu tu postoje i neke loše stvari. Nekad ceo taj proces zna da bude previše spori, svakako biste bar ono što možete sami da uradite, uradili brže. Često ćete biti u različitoj vremenskoj zoni od izdavača, što takođe usporava komunikaciju. Očigledno ćete deo novca ostaviti izdavaču za njegove usluge, što je u principu zanemarivo u odnosu na to koliko možete da dobijete. U nekim slučajevima je mogući gubitak kreativne kontrole na igri, moguće prilagođavanje igre, ali izdavači to rade u najboljem interesu kako bi ta igra zaradila što više novca i vama i njima. U vezi sa izdavačima postoje i izvesni rizici. Postoji rizik od
krađe igre, trebate dobro dobirati izdavača, neko se može predstaviti za izdavača da to zapravo i ne bude, da on veća kule i gradove, a kad dobije source code da se jednostavno izgubi. Dakle, dobro proveravajte sa kim ćete raditi. Uvek postoji rizik i da ne budete plaćeni. Ako izdavaču ne bude išlo dobro ili bude zapao u finansijske neprilike, tu ćete sigurno biti zakačeni i vi. Postoje i neke rizici koje se potrudite da izbjegnete ili da smanjite bar na najmanju moguću meru. Najgore što može da se desi je da neko ukrade igru, tako da dobro birajte izdavača, gledajte kako posluje, gledajte šta je izdao i ako je moguće pričajte sa nekim ljudima čije su igre izdali da vidite kako su njihove iskustva bila, to je najbitnije. I gde naći te izdavače koji mogu da vam budu od toliko koristi? Većina njih ima svoj website putem koga možete pičovati svoju igru. Neki možete kontaktirati putem socijalnih mreža, mada sa tim nisam imao dobre iskustva. Neke izdavačke kuće su čak i mene kontaktirale putem Twittera, to se nije dobro završilo. Neki su imali neke bezvezne uslove, neki su bili zainteresovani, onda su jednostavno nestali, dok drugi praktično nisu bili ni izdavači, nego neko ko možda ili ne ima firmu u Kini, želi da plasira vašu igru na to tržište, uzme svoj procenat, radi kao neki marketing koji se verovatno svodi na tweetovanje i to je to. Dokle ste stigli sa vašom igrom, šta planirate dalje sa vašom igrom i naravno šta vi mislite da će vama od tog izdavača trebati. Ja sam sa svojim izdavačem bio poprilično transparentan, rekao sam im da mi treba novac da završim igru, oni su mi ponudili i usluge lokalizacije koje su besplatne, uključene su u njihov procenat zapravo, i ponudili su mi i uslugu portovanja na konzole za naravno malo veći procenat, ali je tu ušteda vremena ogromna. Kada se na kraju sve sabere i oduzme, ukoliko nemate neki veliki indie hit, smatram da su izdavači danas neophodni za mnoge razvojne timove i svakako vam preporučujem, čim budete bili u prilici da svoju igru nekome pokažete, neka to bude izdavač koji vam mnogo, mnogo može pomoći. Hvala vam na pažnji, spreman sam da odgovorim na neka pitanja ukoliko ih imate. E, ćao svima, super. Tu sam, ako neko ima nekakvih pitanja, za početak možda ne bi bilo loše da se izvinim što je ovo moje izlaganje bilo snimljeno unapred, jednostavno nisam imao vremena sve da snimim propisno, da to bude kako treba, kao što ste vidjeli, bilo je tu dosta rezova i tako dalje, izbacujem igru za nekoliko dana i baš je ono gužva, tako da možemo ovako malo da se popričamo. Evo vidim, Laki ima pitanje. Čim ćeš biti zadovoljan po pitanju prodaje igre u prvih nedelju dana od release-a? Joj, o tome razmišljam svaki dan i stvarno ne znam šta bi mi činilo zadovoljnim posle ovoliko vremena rada. Samo želim da sve to počne, da se odvija, da ide nekim tokom, pa šta se proda, prodaće se. U principu sam napravio neku računicu da bi trebalo da prodam nekih 50.000 primeraka po planiranoj ceni, da bih pokrio ono što sam uložio u igru i neku svoju platu za posljednjih par godina koliko sam radio na igri. Tako da, po onome što viš liste kažu, mislim da neću ja tu nešto naročito dobro da prođem. Imam možda 900 do 1000
wish listi na Steamu. Ono što mi je bitnije su konzole o kojima sam pričao. To je neko tržište gde može dobro da se zaradi. Steam je već toliko prepun da stvarno ne znam šta tu mogu da očekujem. Generalno, Dušanovo predavanje je bilo jako dobro, to želim da kažem. On je pokrio dosta stvari o kojima sam ja pričao što se tiče izdavača, tako da sve ovo zajedno mislim da ljudima pruža onako baš dobar utisak šta i kako oko izdavača. Da li si razmišljao o nekom dilu sa Epicom? Nisam razmišljao nijakakom dilu sa Epicom, niti sam imao vremena da se uputim kako to ide oko izdavanja za njihovu platformu, da li je tu isključivo ekskluziva ili igre mogu da idu i na Epic i na Steam, ali svakako vredi proveriti. No, ajde prvo da prođe early access na Steamu, pa ćemo onda da vidimo šta i kako dalje. Zapravo, prvo mi je prioritet posle Steama da rešimo ovo za konzole. Igra ide na Switch, igra ide na Xbox, ide na Sony, tu će biti dosta posla. Posle ću da razmišljam o Epic Store i o svemu ostalom. Koliko zove tip igara smatraš da je važniji utisak medija, koliko gamera i youtubera? Smatram da je bitno i jedno i drugo. Mediji su tu da skrenu pažnju i gamerima i youtuberima. Oni koji su bitniji možda su zapravo youtuberi u poslednje vreme. Evo imam sin od 5 godina koji voli da gleda youtubere na netu koji igraju Minecraft i tako dalje. Mislim da oni dosta utiču na javno mnjenje. Videli ste verovatno da je Among Us igra koja je bila zakupana 2 godine dok je neko od streamera nije pronašao. To je ono o čemu sam pričao, tržište je toliko puno buke da ako imate dobar proizvod, potrebno je da neko iseče kroz tu buku i učini ga vidljivim. A ako imate dobar proizvod i učinjenje vidljivim, onda nemate šta da brinete šta će o njemu misliti i štampa, to jest mediji ili gameri, youtuberi, jer je on sigurno dobar. Trebaš izreklamirati preko HCL bar da pokriješ Balkan. HCL ne znam šta je zapravo. Ko ti je zapravo ciljna grupa igra, odnosno igrač koji gađaš? Da li smatraš da je tvoja igra preteška za današnje standarde? Ne, moja igra zapravo nije preteška za današnje standarde. Gađao sam na to da igra ne bude neki tipičan bullet hell koje ni ne volim. Već više iskustvo koje može da bude zabavno i casual igračima, ali i onim malo više hardcore igračima, tako da će kroz igru verovatno podjednako lako ili teško proći i iskusni igrači i oni sa manje iskustva. Ono što je jako bitno je da oni koji su mnogo bolji će dobiti više bodova u igri. Žanr je prilično specifičan i ako sam napravio igru tog tipa, nikad zapravo nisam ušao toliko duboko u tu kulturu šmupova, shoot'em up-ova kao neki ljudi. To je prosto neverovatno, taj fanatizam, pogotovo u Japanu, nigde nisam video ljudi koji memorizuju paterne svakog talasa u igri koja traje sat vremena, ne bili skupili svaku zvezdicu, svaki rang, ne bili završili igru, a da nisu pogođeni ni jednom i tako dalje. Stvarno nisam hteo toliko duboko da idem. To bi bio odlazak možda čak i previše u neku nišu i najverovatnije tu ne bih možda ni zaradio onoliko koliko sam uložio. Možda i to je jedan od razloga što sam rešio da igra onako bude malo i za šire narodne mase. Dakle, kao što sam rekao i na početku ovog pitanja, dobro je i za početnike, dobro je i za napredne igrače koji žele da se bore za mesto na tabeli. Da li imam globalni leaderboard? Leaderboard
je implementiran u igru, tako da će biti Steam leaderboard, neki globalni ne. Za Japanci dodan insane difficulty level u igri. Planirao sam i počeo sam da implementiram ovaj teži nivo, neki kao Iron Man mod, ko hoće da počne odmah da ide u vatru, moći će. Nažalost, debelog mopsa nema u kadru. Od kad sam dobio dete, morao sam da debelog mopsa po kome je studio dobio ime dam roditeljima da vode računa o njemu, jer jednostavno više bi se imao vremena za njega. Ali eto, ostaje za ovaj kovečan u logu u moje male firme. To je to, pošto vidim da više nema pitanja, želeo bih da vam se zahvalim na pažnji i nastavite da uživate u ostatku konferencije i panela. Ćao svima!